Avgust je u Zrenjaninu rezervisan za dan piva, a ovogodišnja manifestacija koja obiluje muzičkim, kulturno-umetničkim, sportskim, dečijim i gastronomskim sadržajima svečano je otvorena u utorak 8. avgusta tradicionalnom zdravicom zrenjaninskog glumca Prvoslava Zakovskog. Na zdravlje vam, prijatelji dragi, zvani i nezvani. Svi ste nam dobrodošli ako ste veseli i žedni. I kao što čovek ima dušu, tako i ječam ima dušu. A duša ječma je pivo. Kao što je jadan onaj što je gladan, tako je i bedan onaj što je žedan. E, da li je istina ili mi se sniva, pa ovo su 38. zrenjaninski naši dani piva. Nek vam bude veselo slavlje, živi bili i ajde u zdravlje! Nakon zdravice usledio je vatromet, a posle njega i koncerti Aleksandre Radović i ABBA Tribute Benda.